Vaše Preosvestenstvo, dragi u Hristu veroučitelji, mnogo se radujem po ovom današnjem susretu, pošto je ovo susret Svetosavskog zvonca i vas, naših veroučitelja. Ovde vidim ostvaranje jednog davnog sana koje sam ovde imao na Teološkom fakultetu dok sam predavao pedagogiju. Radujem se jer vidim da je ovo susret Svetosavskog zvonca i veroučitelja i po onoj suštinskoj definiciji vladike blaženopočišćeg Stefana Žičkog, koji je rekao šta znači cvetna nedelja, kako se ona može definisati. To je susret Hrista sa decom i sa prolećem. A šta to znači? Proleće, novi život. Deca, novi život. Hristos, novi i večni život. Susret dece koji nose sa sobom ljubav u srcima svojim i Hrista koji je ovopločena ljubav. Svaki susret je izvor radosti i kao što reče vladika Grigorije i sa pravom, svaki vaš susret sa decom mora biti susret koji će se odnositi u ljubavi i u radosti. I ovaj današnji susret je dokaz, vidim po izrazima ovde vas okupljeni, da ste prepuni sreće i radosti. I ovo je zaista javni dokaz da kad miševi kolo vode, to je kolo sreće koji se okreće. Hteo bih podeliti sa vama nešto iz oblasti pedagogije, ali na jedan veoma praktičan nivou. I šta to znači? Kako treba deci predavati i kako deca uče? Deca uče dejstvom njihove intuicije. I to naša crkva dobro zna. I kada crkva spoji susret dece sa liturgijom, susret dece sa naukom i susret dece sa Hristom, crkva naša zna da ta deca uče sve preko njihove intuicije. Toga radi, sve što učimo mora da stvara savršeni jedan krug. A kako se stvara taj savršeni krug? Kad se dete dovodi u crkvu, dete koje se treba krstiti recimo, i ono uđe u novi život preko čina krštenja, preko te svete tajne, međutim odmah se tom detetu ili toj osobi dodeli i sledeći sveštena tajna, a to jeste miropomazanje. Kako se deca miropomazuju i zašto? Deca se miropomazuju sa darom i pečatom Svetog Duha, ali pomazuje se njihova čula. Zbog čega? Da bi mogli sa svojim očima da vide lepotu hrama oko sebe. Ušima da bi mogli čuti lepotu pevanja. Mirisom da bi mogli osetiti čak i kako tamjan može da preobrazi sami vazduh, samu atmosferu u toj crkvi u kojoj se molimo. Dodir, da bi deca mogla naznačiti nad sobom znak časnog krsta, da bi mogli celivati ikone. I onda ono najvažnije čulo o kome je vladika Grigorije već govorio, ukus, da bi mogli kusiti Hrista i da vide iz prve ruke kako je Hristos dobar. Često puta smatramo da deca ne mogu da shvate o čemu se radi u toku svete liturgije, u toku bogosluženja, da je to daleko iznad njih i iznad njihovog znanja. I toga radi, po meni, najčešće idemo u pogrešnom pravcu, sa pogrešnom smerom, misleći da moramo nekako da uvedemo tu decu preko njihovog intelekta do bogopoznanja. Ali u stvari intelekt nikako ne može doći do bogopoznanja bez vere. A do vere se dolazi samo dejstvom intuicije. Moji studenti, kad sam predavao u Čikagu na Loyoli, često puta su pitali mene, a šta je definicija edukacije? Znamo svi
Šta reče i vladika Grigorije, obrazovanje, da čovjek stekne obraz, svoj pravi, istinski, iskreni obraz, Hristov lik. Sa druge strane, to je isto prosvetljenje, jer čovjek mora da dobije svetlost od samog Hrista, spasitelja našeg, ono preobraženo svetlo koje je izbijalo iz njegovog bogočovečanskog bića na Taboru kada se preobrazio pred svojim učenicima i apostolima. Međutim, postoji još nešto. Kao što rekoh, svako dete uči dejstvom svoje intuicije. Mi, kao učitelji, smo nadležni da ih učimo preko njihovih intelekta. Edukacija po meni jeste kada ono što je čovjek kao dete od uvek znao i razumevao preko svoje intuicije, dođe u savršenom skladu sa onim što uči iz knjiga i od svojih učitelja, onda stekne edukaciju, obrazovanje i prosvećenje. Jedino na taj način. A što to znači? Sveti oci su nam uvek govorili, osobito oni koji su živjeli u pustinjama, ako ikada dođemo do sukoba između intelekta i emocije, između uma i srca, kako da nađemo ispravni odgovor na bilo koje pitanje? Moramo da naučimo kako da uzmemo svoj i da ga spustimo u srce svoje. I jedino kad dođe do povezivanja uma i srca, intelekta, razuma, racija i emocija, onda ćemo doći do savršenog odgovora, jer smo onda došli do samoga Hrista. Do Hrista koji je ovopločena ljubav. Ljubav koja je hodala po ovoj zemlji. I svaka njegova nauka, svaki njegov pomisao, sve što je učio, sve se to nalazi u skladu same ljubavi. I zato je rečeno, kada nam neko postavi pitanje kako će nas prepoznati kao njegovi učenici i sledbenici, apropo onoga što je rekao vladika Grigorije, po radosti našoj. Ako mi nemamo radost, onda nismo njegovi sledbenici, nismo njegovi učenici i nikako ne možemo predati ono što smo primili u nasledstvo od njega budućim naraštajima. I sad kako da se to izvede na jedan veoma praktičan način? Vidimo ovdje da ste istakli na ovu tablu razne crteže i to, koje potiču sve iz iskustva liturgije. Liturgija je suština života. Liturgija je izvor prosvete za nas. Dok sam bio na čelu prosvetnog odbora u Čikagu, pri Sabornom hramu Vaskrsenja Hristovog, bio sam prosvetni referent tamo, izmislio sam nešto i dao sam mu naslov Liturgy Watch, liturgijska zapažanja. I šta sam radio s time? Ja bih napisao svake nedelje deci nešto i stavio im u zadatku da potraže nešto u hramu u toku liturgije, gde se nalazi ova ikona, kad se kadi, gde se stavlja ova sveča ili ona sveča, kada se prima hleb u crkvi, kako se zove taj hleb, sitna neka zapažanja. Tako da bi oni mogli da nađe neki način da živo učestvuju u tu svetu liturgiju. Živo učešće je ono što je najvažnije. Ne sme da bude mrtvo slovo. I tu se mi kao pravoslavci razlikujemo na veliko od protestanata, od katolika i od svih ostalih. Jer liturgija mora da bude živo iskustvo. Bog je živ. I ako je Bog živ i naš susret sa tim živim Bogom mora da bude živi i aktualni susret. Tako da deca moraju da budu uključena u toj liturgiji. Na isti način učio sam tu decu bogomoljačke pesme svetog vladike Nikolaja. Mene su učili kako da pevaju tokom liturgije. Bor bi stao i oni bi preuzeli i oni bi pevali te njegove pesme za vreme pričasne ili čak da očitaju još naš zajedno ili simbol vere ili bilo šta. Najvažnije je da oni znaju šta se dešava tu, ali opet ne samo suvom racijom, već iskustvom ljubavi i živom iskustvom. Isto tako, deca, kada bi god trebalo da hitim crkvu za bilo koji praznik, cvećem,
vrgoma i tako dalje, uvek bi pozvao decu da dođu sa mnom u crkvu, da čiste crkvu. I koristio bi tu priliku, dao bi recimo, iznao bi ripike iz oltara, predao bi deci da ih čiste. Onda im postavim pitanje, šta znači ovo, šta je ripike, šta su anđeli, heruvimi, serafimi, kako i oni učestvuju u samu liturgiju. Tako da oni moraju na nekad način da opipaju sve to što je u crkvi i kad postane opipljivo za njih, kasnije kad vidu te očišćene ripidje koje su vraćene na svoje mesto, znaju i oni da su se oni dohvatili toga sa svojim rukicama. I odmah se promeni to njihovo iskustvo. I kada ovi momci koji špeciraju iznose te ripidje, sve se mijenja za njih, jer je to već postalo sastavni deo njihovog bića. Oni su se dohvatili toga i to je za njih veoma realno. Ili kad bi došli po usred liturgije, samo odjednom odlete od svojih roditelja, prekrste se i dođu do onog nalonja gde je jedan spušteni krst ukvasan na tom nalonju i celivaju taj krst. To je za njega bio deo tog živog susreta sa živim Bogom, jer deca osjećaju slobodu pred Bogom, slobodu pred Hristom. Oni se ne ustručavaju kao mi, jer kod njih još uvek funkcioniše ta njihova intuicija, a kod nas mi polako istiskujemo intuiciju svoju u korist svog učenja, u korist racije, u korist onoga što smo stekli dejstvom predavanja. Ali to nije ono što je najvažnije. Najvažnije je da se vratimo onome detetu koje se nalazi u nama i u našim srcama. Ali tu moramo biti jako pažljivi, jer je Hristos rekao, pustite deci, dozvolite da dođu do mene. Ali Sveti apostol Pavle upozorava nas, jeste, budite kao deca, ali nikako ne smete biti detinjasti. I tu je razlika. I najčešće tu mi ne umemo da napravimo tu suštinsku razliku između dete, koje je nezazvano, koje je čisto, i detinjasto ponašanje. Biti detinjast i biti dete nije jedna te ista stvar. Mnogi postavljaju sebi pitanje kako to funkcioniše, kako dete može da shvati učenje samo preko intuicije svoje. Čini se da je najbolji odgovor dao na to pitanje sveti vladika Nikolaj, Žički i Ohridski. Kada je jednom na međunarodnom skupu u Evanstonu, Illinoisu, kada su mu neki protestanti postavili pitanje kako možete pričešćivati decu i kako deca mogu da shvate da to što oni primaju je zaista telo i krv samoga Hrista. Vladika Nikolaj u svom odgovoru rekao je kako jedna majka kada doji svoje dete, dodeljuje tom detetu svoje mleko. A to mleko je u isto vreme i njeno telo i njena krv. Da li ona mora objasniti tom detetu šta se tu dešava? Ne treba. Svako dete zna preko svoje intuicije da treba da se hrani od te majke svoje, da primi to njeno mleko i ona će steknuti način i modus za produžetak svog života i za svoje razvijanje. Na isti način, kada sveštenik iziđe sa portirom u ime majke crkve i kada nas pozove da pristupimo sa verom i sa ljubavi, svako dete zna da je to poziv ka večnom životu, jer dete se na isti način hrani istog portira kao što jedna majka doji svoje dete svojim mlekom. To je telo i krv samoga Hrista, kao što majka dodeljuje svoje telo i svoju krv preko svog mleka svom detetu. To je taj savršeni način na koji funkcioniše intuicije jednog deteta. Svi mi moramo da nađemo način kako da to koristimo i kako da uvedemo decu u život i rad i učenju naše svete crkve preko te njihove intuicije, jer je njihova intuicija čista. Nije oskrnjavljena, nije pokvarena.
I ta čistota je ta čistota koja traži onu savršenu i vrhunsku čistotu, a to je sami Hristos. I tu se vidi ono, kao što rekao na početku ovog izlaganja, šta znači susret sa Hristom, decom i prolečem. Novi život, život koji ima svoj izvor jedino u našim hramovima i u našim liturgijama. I zato sve ovo što vi učite i što predajete deci toj, mora da zaživi i da zaživi jedino u toku svete liturgije. Jako bih voleo na kraju ovoga da isto učinimo nešto konkretno. I imao bi jedan predlog, već sam razgovarao sa gospođom Radom o ovome, da bismo uspostavili neku izmenu sa našom decom iz Australije, razmenu i sa vašom decom odavde. Da se deca dopisuju, jer tamo deca nam uče i srpski jezik i veronauku, pa bi bilo lepo da vide šta naši znaju, šta vaši znaju i kako da se to izmeni i da se razmeni i kako dođe do saznavanja i onoga što se dešava kod nas isto u južnoj hemisferi. Naprimjer, svi znamo ovde recimo Božić. Božić se slavi usred zime, hladno je, imamo badnjake, pravimo vruću rakiju, saru, pečenje, sve to, imamo razne običaje, stavimo slamu pokući i tako dalje, čestice se prave i tako dalje. Međutim, zamislite vi kako je slaviti Božić kada je napolje 38 stepeni, kada se tope sveće i mi pored tih sveča, kako je to kada se treba tražiti badnjake, a badnjaci su još uvek zeleni, i kakva je lepota zelenog badnjaka, i kakvi smo opet mi Srbi koji insistiramo na sve svoje tradicije i uložimo te zelene badnjake usred leta u Australiji, opet mora da bude i supa, i sarma, i pečenje, i sve to, dok nas Australijanci u svojim šorcevima gledaju, jedu svoje salate i ne mogu shvatiti šta se ovo dešava sa ovim ljudima. Isto tako, bilo bi zanimljivo, recimo, za decu, da čuju i da vide zapažanje naše dece koje pohađaju dečije letovalište kod nas po našim manastirima. I recimo opet leto, ovde je juli, avgust meseca i to, kod nas je odmah posle Božića. Kako je to doći u dečijem letovalištu i pozdravljati se sa Hristos se rodi? Neshvatljivo za nas, neshvatljivo za mene koji sam sad po prvi put proslavio Božić u Australiji. I na šta liči to kada izlaze kenguri svakog jutra, da dođu i da piju vodu, imamo nekoliko malih jezera pri tom manastiru, i onda stane onaj kengur koji je na čelu tog krda i pogleda oko sebe i zapazi našeg čika Iliju, koji čisti to imanje i vodi računa po tog manastira, pa se onako isprsi, lupi sebe na svoje grude i pogleda ga čika Ilija i on učini isto. I pokazuje da je on ovdje gazda, a kengur njega pogleda i klima glavom, neće biti tako. Tako da su zanimljiva iskustva. Bilo bi još i lepše ako bi deca vaša mogla dolaziti kod nas u Australiji i da iskuse to dečije letovalište, kako to izvodimo tamo u južnoj hemisferi i da naša deca dođu ovde i da bi mogli učiti od vas kako se pije i kako se hrani ovde na samom izvoru. Jer je to dragoceno iskustvo i bilo bi zaista poželjno. Jako bih voleo, da sam im predložio svoje vreme Svetom sinodu, da se uspostave ovde dečija letovališta za našu decu iz inostranstva, da bi mogli dolaziti ovde i da budu sa vama i da provedu izvesti vreme sa vama. Jer je ta izmena, razmena ideja najzdravija, pošto čovek uči od iskustva. Jedno je učiti iz knjige, iz udžbenika, a drugo je učiti iz prve ruke, od one osobe koja je to iskusila sa svojim životom. Hvala vam od sveg srca. Izvinite, pošto sam stvarno jako premoren i jedva se skoncentrišem, ali hvala Bogu za sve i zaista se radim što sam ovde sa vama i hvala Bogu za vas i za ovaj skup i za sve ono što radite, neka vas Bog blagoslovi, dobro delo vaših ruku, živi ljudi Gospod.